I ja bih rekao da, naravno, ključna tema naših razgovora jesu regionalni procesi, Brdo-Brioni summit koji se održava u ponedeljak u Sloveniji. Mi još ne znamo da li idemo u nedelju večer ili ponedeljak ujutro, ali to su tehnička pitanja. Suštinski i sadržinski smo o tome razgovarali, dakle o svim regionalnim pitanjima i razume se kroz regionalna pitanja o druge dve važne teme, a to su evropske integracije Srbije. Slovenija predsedava Evropskom unijom od jula meseca i za nas je važna podrška Slovenije na evropskom putu Srbije. I naravno, govorili smo o našim bilateralnim odnosima. Mi sa Slovenijom smo u poslednjih 10 godina više nego udvostručili trgovinsku razmenu. Ona danas iznosi 1,166 milijuna evra. Ona ide u dobrom smeru i čak u prva 3 meseca, uprkos koroni, imamo i dalje blagi rast naše ukupne trgovinske razmene. Zadovoljan sam zbog toga i verujem da možemo da pronađemo još mnogo toga zajedničkog što bi bilo dobro i za ljude u Sloveniji i za ljude u Srbiji. Za nas je uvek važna uloga koju Slovenija ima u regionu Zapadnog Balkana i uvek smo se rado odazivali na pozive i prisustvovali u Brdo-Brioni procesu. Za nas je od presudnog, od ključnog značaja, rekao bih, očuvanje stabilnosti i mira. Srbija ima ne samo dobar, već u evropskim okvirima odličan ekonomski napredak, visoku stopu privrednog rasta među najvišim u Evropi i za nas je od presudnog značaja da se posvetimo daljim kako ekonomskim reformama, tako i reformama u oblasti vladavine prava i verujem da možemo da kroz intenzifikaciju odnosa i sa našim partnerima iz regiona i drugim evropskim prijateljima da postignemo još bolje rezultate. U tom smislu uskoro očekujemo održavanje i 6. sednice, zajedničke sednice vlada Srbije i Slovenije, prethodna je održana u decembru u Novom Sadu. Imamo, rekao bih, dobre razgovore, dobar dijalog i o položaju Slovenaca u Srbiji i položaju Srba u Sloveniji. Verujem da ćemo i to, taj dijalog nastaviti. I ono čemu smo govorili najviše, naravno, to jesu regionalna pitanja i ja sam upoznao gospodina Pahora sa pozicijama i sa stavovima Srbije po pitanju Kosova i Metohije i po pitanju čitavog regiona i verujem da je naša pozicija zasnovana na poštovanju principa međunarodnog javnog prava, da je zasnovana na čvrstim pravnim temeljima. E sad, naravno, da li je naša pozicija laka i jednostavna, svakako da nije i to nije nikakva tajna za bilo koga u Srbiji i jasno je da i po pitanju Kosova imamo drugačije stavove i da imamo različite stavove u odnosu na 22 zemlje članice Evropske unije.